stvari od kako je bila kaldrma, to nije popravljano. Tako da ne mogu da se vozila mimo iđu, ne mogu da parkiranja nema. Pa mislim da je krajnje vreme bilo da se to uradi. Ipak, hoćemo u Evropu, ako već hoćemo, onda dajmo, nemojmo samo da prihvatimo iz Evropa ono što ne valja. Dajte i ono što je dobro. Potrebalo bi da se proširi malo, tesna je ulica, jeste, kad prolaze vozila tamo i ovamo, ne može ni da se mimo iđu. I lepo je sve što se gradi, sve je lepo. Ne, ne. Buka mi ne smeta, smeta mi što ne mogu hleba da kupim. Pa ne treba baš vas po sezona. Prvi mraz će pokazati kvalitet. Znači, posle prvog mraza sve se vidi. Znači, voda je neumoljiva, led je neumoljiv i gde god ima rupica, gde god ima loš kvalitet, ne verujem da će da stigne letos da ga malo to istopi, da se izdeformiše od kočenja i tako dalje, ali vidjet ćemo, daj Bože da nisam upravo.